Bicikl je omiljeno prevozno sredstvo u Staroj Pazovi. Iako se najviše vozi u toku letnjih meseci, mnogi ga se ne odriču ni zimi ili u toku kišovitih dana. Dosta daleko stanujemo, pa kad ću peške. Pa ovako biciklom i polako. Biciklističke staze mi nedostaje, sigurno to bi trebalo je što više ovdje po Pazu. A bez bicikla sad zadnje vreme ne može. Bicikl vozim dnevno, pa ne znam, sad lupit ću 20 puta. Eto, ne smeta mi ni kiša, ni sneg, ništa. Stalno idem biciklom, ja bez bicikla ne mogu. Volio bi da uradite te biciklističke staze, da imamo mi građani da vozimo bicikl. U neformalnom udruženju Pazovački biciklisti, koji je vrlo često organizuje rekreativne, ali i vožnje humanitarnog karaktera, primećuju da se bicikl često vozi bez adekvatne opreme. Obavezno je prednje i zadnje svetlo, kaciga, prsluk, ajde, ako se dobro obeleže, ni ne može da škodi, ali i on ne bi bio loš. Tako da morali bi, ne, jer u principu ne nosimo ni to svetlo ni zbog kola, ni zbog ičega, nego zbog nas, da bi nas uočili na putu. Biciklistička staza između Stare i Nove Pazove se mnogo koristi. Prvo, jeftinije je ići na posao biciklom. Staza između industrijskih zona ima puno firmi koji tamo mogu da, gdje ljudi idu na posao. Želja je biciklista da biciklističke staze spajaju svako naseljeno mesto u opštini. Upravo u tom pravcu lokalno rukovodstvo planom za ovu godinu predviđa izgradnju staze u nastavku od industrijske zone ka mestu Nova Pazova i u Belegišu. Bicikl je ekološko i jeftino prevozno sredstvo. Prija zdravlju, zabavno je, a može da bude i lep poklon. Čak i moja mama, kad su davala za tatu, dala uslov da mora da je kupi bicikl svuda za njega.